Kocka pomuti pamet. Ispovest Žike Bosanca, čoveka koji je na barbutu izgubio 700.000 maraka. Uska šaka, neobično dugi i tanki prsti. Te ruke izgledaju kao da nikada nisu držale lopatu, ali zato karte i kocku jesu. I na kartama i kockama zarađivale i gubile. U posljednje vreme posebno gubile. Računica kaže 700.000 maraka za 2-3 meseca. Računao je Žikica Stojimirović lično, čovek o čijim rukama i parama govorimo. Žikica Stojimirović je rođen u Petrovcu na Mlavi 1956. godine. Tako piše u ličnoj karti, a u varoši i šire znaju ga isključivo kao Žiku Bosanca. Ovdje svi znaju Žiku Bosanca. On je prvi u Petrovac pre 10 godina doneo aparate za poker. Ima mnogo para, ali je i mnogo izgubio na kocki. Ne znam šta mu je to trebalo kad ima onako divnu decu, 3 sina, 2 su blizanci. Priča nam jedan od radnika na autobuskoj stanici dok čekamo Žiku da dođe po nas. Sreća me je napustila krajem avgusta prošle godine. Do novembra sam, po mojoj gruboj računici, izgubio najmanje 700.000 maraka. Prijateljima sam dužan 125.000 maraka. Ostalo su bile moje pare. Prvi gubitak 76.000 maraka, odmah drugi 56.000. Posle toga sam dobio 20.000, zatim sam izgubio 70.000, pa 50.000, pa 30.000 maraka. Počinje priču Žika Bosanac uz jutarnju kafu u njegovoj kući u Petrovcu. Stalno se igrao barbut, društvo se menjalo, ali oko mene je uvek bilo 20 ljudi koji su se kladili. Samo jednom se igrala munta i tada mi je beba ciganin iz Paraćina uzeo 76.000 maraka. On je u tom periodu izgubio oko pola miliona, a ukupno na kocki oko 2,5 miliona maraka. Ja sam jedini čovek kome je on uzeo pare. Taj me je gubitak najviše uzdrmao. Barbut su, tvrdi Žika, izmislili mafijaši da bi mogli međusobno da se kockaju, jer je to igra gde može najmanje da se vara. Bacaju se 2 kockice iz čaše u korito. Jedna mora da udari u zid korita. Pravila su strogo utvrđena i tačno se zna koja kombinacija gubi, koja dobija i kad je nerešeno. Jedan igrač baca kockice, a ostali se klade da li će da dobije ili izgubi. Ako je onaj koji baca pogodio kombinaciju, on kupi sve pare, a ako nije, plaća svima. Tako se bukvalno za sekund može izgubiti ogromna suma novca. Žika je bacao za 20.000 ili 30.000 maraka i gubio. Dok priča o parama koje je prokockao, Žika Bosanac se smeje. Bez nervoze, mirno, kao da nije reč o njemu, pripaljuje cigaretu i priča svoj život. Počeo sam da se kockam u 5. razredu osnovne škole, zbog nemaštine. Imao sam 2 izbora, ili da se kockam, ili da kradem. Ja sam izabrao kocku. Majka mi uplati kod pekara u blizini škole burek unapred za mesec dana, a ja uzmem burek pa prodam. Onda idem da bacam pare na liniju, kaže Žika i objašnjava. Otac je ostavio majku, mene i sestru, razveo se i otišao. Majka je inteligentna žena, ali nepismena. Radila je u bolnici. U kući nismo imali struje. Ipak, bio sam odličan đak. Kad god prođem pored Crvenog krsta, nešto me žacne. Setim se kad su mene i mog druga iz razreda vodili u Crveni krst da nam daju garderobu. Ja idem i plačem. Onda nas dvojica pobegnemo, sakrijemo se i plačemo. Pamtim dobro kako su me zbog siromaštva ismejavali. Ja sam to teško preživljavao. Kad se domogao para, Žika je za svu siromašnu decu u osnovnoj školi Bata Bulić u Petrovcu, koju je on pohađao, platio besplatan obrok za godinu dana. 2 godine srednje škole je završio u Banja Luci kod oca, ali više nije izdržao. Nije mogao da se navikne na majku, brata i sestru, niti da ocu oprosti što je ostavio majku i njega. Vratio se u Petrovac i dobio nadimak Bosanac. U Petrovcu je završio za časovničara optičara. Kasnije se muvao po Nemačkoj i Švajcarskoj, ali nije mogao bez Petrovca. U Požarevačkom Litasu, autoprevozničkom preduzeću, radio je jedno vreme kao kondukter. Zatim je i sam bio autoprevoznik. Imao je 3 kamiona i sve to prodao da bi kupio aparate za poker.
Pokazalo se da ima žicu za pravi biznis. Kad mi je krenulo, ja nisam mogao da verujem, smeje se Žika. Nije ni čudo kad se uzme u obzir da je ovaj kraj jedan od najbogatijih u Srbiji. Opština Petrovac ima 32 sela u kojima je retko koja kuća bez nekoga ko radi u inostranstvu. A i ljudi su takmičarskog duha. U Petrovcu se svi kockaju. Čak smo i na autobuskoj stanici viđali ljude u radnim mantilima kako u 11 sati igraju poker. Žika Bosanac danas ima jednu ćevabdžinicu, 3 kafane, veliki kamion Mercedes, kombi i 2 automobila Mercedesa. Ima prijatelje u Petrovcu, Batu, Ljubu i Milana i jednog u Parizu, Dragana Blauca, čiju sliku nosi u novčaniku. Kaže još da su njegovo najveće bogatstvo 3 sina koja ima sa prvom ženom. 20 godina Žika Bosanac se aktivno kockao i na kocki zarađivao. Onda je napravio 3-godišnju pauzu. Kad je ponovo počeo, stalno je gubio. Zašto je uopšte ponovo počinjao? Nakupilo se. Sve je lepo dok ti se želje ostvaruju, ali kad ti se u kratkom periodu desi da ti pukne brak, da te druga žena potpuno razbije kao ličnost i ode, da te i rođaci, kojih se odjednom stvorilo milion, i navodni prijatelji iskorišćavaju, pa uz to slupaš i auto i šta ti ja znam, šta sve još, onda se osjećaš kao da je neko izmicao stolicu ispod tebe. Ne možeš da se sabereš. Pao sam u neku depresiju. Hteo sam da se uništim. U početku sam igrao iz inata, a posle sam hteo da se uništim. Ljudi su me cimali za rukav. Ajde bre, ostavi to. Ja sam bio stalno pijan. Igrao sam dan i noć i nije mi bilo briga koliko para gubim. A gubio sam za sekund i po 30.000 maraka. Posle kad se istreznim, glava mi otupi. Nije mi lako, naravno, ozbiljno kaže Žika i dodaje. Biće mi potrebno bar godinu dana da se povratim u normalu. Citira Dostojevskog da se ljudski karakter najbolje ogleda za kartaškim stolom i svog prijatelja Batu koji mu je rekao: Sine, kad se pomešaš uz plačinu, svinje te pojedu. Najviše ga boli što je izgubio kontrolu nad sobom i dozvolio da se zbog alkohola 30 do 40 pivskih flaša za noć ponizi pred ljudima za koje smatra da toga nisu dostojni. Kad gubim, uđe mi voda u uši, iznerviram se i stalno ponavljam: da li je moguće? Da li je moguće da jedan čovek stalno gubi? I igram dalje i gubim. Žika ovaj veliki gubitak dovodi u vezu sa načinom na koji je on zarađivao pare. Kad mu je, dok je menjao gumu na kamionu, kamion pao i presekao srednji prst desne ruke, koji je srećom hirurg odlično zakrpio, prvo što mu je palo na pamet jeste da je to zbog karata. Jer Žika Bosanac je čuda pravio sa kartama i varao. Pa i na aparatima za poker su ljudi gubili mnogo para, mada je i on mnogima dugo praštao. Varali su doduše i njega. Karte su bojili mentom, pa onaj ko ima specijalnih sočiva bez dioptrije vidi obeleženu kartu, a onaj ko nema, ne vidi ništa. Mislili su da je sve regularno i uredno gubi. Tako ga je, kaže, prevario Žika Jota iz Kruševca 1979. godine i tako je izgubio 40.000 maraka. Tu partiju pokera pamti kao prvu veliku u svojoj kockarskoj karijeri. Sve u svemu, Žika smatra da je sada napravljena ravnoteža. Sve što je zaradio na kocki, izgubio je. Kako došlo, tako i otišlo. Dok sedimo sa njegovim prijateljima na mestu zločina u Petrovačkoj kockarnici kasina, Žika kao iskusni kockar priča ko se kocka, zašto i ko se oko kockara muva. Kockaju se bolesnici i mafijaši i oni koji hoće lako da dođu do para. Kockaju se i oni sa dugim i oni sa kratkim prstima. To nema veze. Kocka je strast. Kad sedneš za sto, u tebi se javi neko uzbuđenje. Ja kad sam to uzbuđenje osjetio, prestao sam da igram. Na kocki se mogu dobiti pare samo ako ti je to profesija. Drugačije ne. A smrt za kocku su zelenaši. Oni se uopšte ne kockaju, ali su stalno uz kockare. Pozajmljuju im pare uz velike kamate. To su ljudi koje najviše mrzim na svetu. Za razliku od njih, kockari su ljudi kavaljeri, hoće da pomognu. Da bi dočarao šta sve kocka može da uradi od čoveka, Žika navodi primjer jednog Petrovčanina
koji stalno gubi i kad nema pare, on prodaje garderobu, skida sve sa sebe. Jedne zimske noći je tako ostao u gaćama, cipelama i sa šalom oko vrata. Za novac je izuo cipele i tako otišao kući. Glupo ne zvuči, ali sam jutros rekao neću više da igram. Na tu odluku su uticali moji prijatelji kojima sam najviše dužan, Milan i Bata, kao i moj najstariji sin. Ipak nisam se zarekao da neću više nikad da igram. Ne verujem da ću se pomiriti sa činjenicom da su mi drugi uzeli pare, kaže Žika Bosanac na kraju našeg susreta i moli da napišemo i ovo. Neka ovo bude moj poslednji razgovor na tu temu i neka ova priča posluži kao upozorenje da se ljudi ne upuštaju u takve stvari. Kocka je mač sa dve oštrice. Lepo je kad dobiješ, ali kad izgubiš, ništa ne valja. Kocka razbija čoveka, uništava ličnost i porodicu. Verujte mi na reč, nemojte proveravati.